Sutra je organizovan Vaskršnji zeleni korak, to je u okviru inicijative Zelenog koraka, odnosno povećanja svesnosti o reciklaži. U okviru radionice, radioničarskog dela, svi učesnici će moći da prave magnete sa vaskršnjim motivima od reciklirane gline. Posle toga imamo društvene igre, skakanje u džaku, navlačenje konopca i neke druge društvene lepe igre za decu i za porodicu. I posle toga imamo potragu za blagom. To nam je negde onako na brzinu ceo okvir našeg festivala za sutra. Očekujemo međugeneracijsku interakciju među svim učesnicima. Znači, od bebe do bake, svi mogu da učestvuju, svi su pozvani da izmaštaju šta bi mogli da obuku na sebe, svi su pozvani da pokušaju da probude bajku. Ja više pozivam, deci je lako još uvek da probude bajku, ali ovim odraslima je malo teže, njih pozivam da probude bajku zbog svoje dece, a i zbog nas ostalih, svi ćemo uživati. Događaj će se dogoditi na Banji Kulini u Erdeviku od 1 čas do 16:30.